Audio knjiga Vede zemlje Arija, deo drugi. Drugo. Bujanom je u ta vremena vladao knez Alean, potomak Leta, koji je preživeo iznenađujuće dugačak i interesantan život, pronoseću slavu zemlje male koja i do današnjeg dana, lebdeći negde tamo, čeka da ispuni sudbu svoju. Dva zlatna kipa poput figura i dalje su stajala u blizini pristaništa, muškarac i žena, Erem i Vsela. Vesela po srpski. I ljudi su o njima stvarali razne priče i legende, o zmiji, u vrtu irijskom i o jabuci sa zabranjenog drveta. Alean, iako više nije bio godinama mlad, izgledao je mladalački, a ženu još nije stekao. Niti je njegova duša bila zaljubljena u neku od prelepih devojaka. Nadalje, u zemljama Ugurskim sve se izmenilo. Novi je knez bio potomak Agela, što je prvi dao utočište maloj zemlji u svom telu smrtnom. Novi je vladar bio mudar, ali sveta učenja nije priznavao, što su se u gvozdenoj knjizi predstavljala svakom ko bi otvorio. Mudrost njegova se ponekad sa surovošću prepletala. Ime mu je bilo Zaor. Imao je gađenje prema Moreju i prema svim ljudima koji su sa Mirgrad zemlje došli. U svojoj potaji smišljao je kako bi osvojio celokupnu Mirgrad zemlju, potčinio tamošnje ljude i pretvorio ih u roblje. Napomena autora. Morej je vladar Urski, o kojima se ovde govori, a Morej je odrastao na Mirgrad zemlji i imao je dobre stavove prema ljudima sa Mirgrada. Ali izgleda da ovaj knez Urski, koji je potomak Agela, nije imao dobre namere prema ljudima. Nadalje, iznenada se nevolja sručila na udaljenu zemlju trgovaca, gde je Selin otac vladao. Loše su ga vesti na Mirgradu snašle. Bez predaha je krenuo ka Edanu da moli za pomoć. Bura je u njegovom kraju besnela i uništavala je postrojenja i građevine. Mnogi su stradali pod ruševinama kuća i palata. Izvestili su Edana o gostu, rekavši da je došao otac njegove žene. Žuti je princ primio starca bez ikakvih ceremonija. Saslušao je sve kako je bilo i pristao da pomogne, ali je zauzvrat nešto tražio. A niko za to nije znao osim njih dvojice. Kolesnica Ognjena je poslata da spase trgovački narod. Primirali su oni stihije. Tada ponovo osvetli sunce tu njihovu zemlju i snova, a pet luna, koji su zemlju tu okruživale, zaiskrilo je svojom raskoši. Svaka od njih je imala svoj život pun raznolikosti. Bilo je raznih stvorenja i biljaka, a postojala su i zaštićena mesta na koja ljudska noga nije kročila. Selin je otac ponudio jedan od tih meseci na poklon žutom princu da ga prihvati kao znak blagodarnosti za pomoć. Bez oklevanja je pristao. Poslao je svoje sluge i naredio da za kratko vreme izgrade vilu, da bude zaštićena od tuđih očiju, a da iznutra bude kao i na Mirgrad zemlji i da za to niko ne zna. Strogo je naredio se ćuti o tome i to pod pretnjom teške smrti. Podmukli je plan spremao Edan. Još se nije osuđivao da ga sprovede, misleći kako se pripremiti. I načini on mesto na luni toj novo za sebe, da ima gde da se sakrije ako bude potrebno. Napomena autora. Zemlja trgovaca je dakle udaljeni svet gde je vladao Selin otac, a Sela je dakle žena ovog žutog princa vladara. I tamo je taj žuti princ vladar, nakon pomoći tim urima, trgovcima,
od njih na poklon dobio jedan mali planetoid gde je on sagradio svoju vilu i tako dalje. Treće. Daleko od tog mesta u zemljama Urskim, Zaor se odlučio na lukavstvo, te je pozvao sebi slične po duhu podanike. Održali su savet kako razoriti Belozerje. Znao je on za sve pokušaje njegovih predaka, makar i da stignu do tamo, što se nije završavalo uspehom. Zato je naredio svojim mudracima da dan i noć smišljaju kako bi lukavstvo moglo prevazići prepreke, one za oko nevidljive, i kako da se probaju u to mesto za njega zabranjeno. Nadalje. U zemljama Arijskim, umeđu vremenu, znali su za sve ove zamisli nedobre. Mnogi su samostalno mogli da vide buduće, a oni koji to nisu želeli, imali su sačuvanu jednu vrstu knjige Semrgla. Sve što je rekao pre nego li je napustio Mirgrad zemlju, on je upečatio na pločama za svakog čoveka da može pogledati ako zatraži, čak i ako nije sa Belozerja. Jedan od Odinovih potomaka bio je na dobrom glasu u arijskim zemljama. Zvao se Emeljan, po naški rečeno. On je brinuo o barijeri za oko nevidljivoj koju su napravili preci. Jednom je šetajući Belim jezerom, moj prevod, napomena autora, začuo divan glas koji se izgleda trudio da ga dozove kroz veo vremena. Mladić je ispružio ruku ispred sebe i utonuo u svet strani pun neviđenog i iznenađujućeg. Bilo je to mesto na kom je Arkon išao predvođen Arilom u davna vremena, a duokosa devica princeza, koja je htela da pomogne svom vladaru, dozivala je Arkona, ali nikako da ga pronađe. Premnogo je vremena prošlo, ali samo je Emel mogao da čuje njen glas. Čak je i on sam pomalo ličio na mladog Arkona, mada je bio malo stariji. Znao je on za sve njegove podvige i svim je srcem želeo da bude tamo što je oku nevidljivo. Opet napomena autora. Sad se ovde govori kako žuti narodi i urski narodi planiraju kako Belozerje gde su Srbi drevni živeli, kako oni to da razore i da unište. Ali tamo postoji i barijera za oko nevidljiva, što je u stvari uređaj ostavljen od predaka, koji oni smišljaju kako da to isključe, kako da kroz to prođu, pa da naude nekako Belojezercima. A međutim, Belojezercima je bilo jako mnogo onih koji su mogli da vide buduće. Dakle, Srbi koji su mogli da vide buduće. A ova sad priča ovde o Arkonu je priča o tome kako je on duhom svojim u svet određeni ušao, gde ga devica Dugokosa vodi i pokazuje mu taj svet.